Panje koje se zakuvala. Ja krivo. Ma nisi bre. Ajde, sljede još par minuta i ćemo. Ma neću, ne prije mi društvo. Ne prije mi društvo. Ja ću ovdje sad im reći. Što? Što znači to? Pa... Došao majčica. Što bi ti sad te reći? Da ti se lavi, ja? Ti si rekla ti što da piješ. Pa nema šta. Ima njegov pakar, mi bi to nema. Da. Ne. Pistelo. Pa ti meni ne znam. Ajde, mori malo. Odmori malo, ajde. Ja ne znam što... Ne znam, ništa nisam uradila, ništa nisam... Da si rekla kako mi ne možemo da stojimo pored tebe? Ne, rekla sam ovako. Da, kad igram, igram samo ili sa tobom. Ne, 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 nisi tako. Nije, ja sam rekao, bila sam u kupatiji. Rekla si igraš sam. Nisi, slađo. Slađo nisi spomenula. Ne, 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 ja sam rekao. Nije tačno. Ja sam u pričao, ti rekla druga. Nije tačno. Ok, pričam, ne interesuje me, volim baš kuricu. Rekla si to i rekla si da ti kad igraš, igraš sama. Svi ovi, iza tebe je 20 idiota bilo. Tako je, 20 idiota je bilo. Ja razumem to, da. A nisi rekla sem slađa. Ja ne razumem. Nisi rekla sem slađa. Ja sam idiot. Ovako stoji za mi. Da. Majo! Sekund, ne vidi se prozor. I ja dođem i ovako neće. Dobro. Ja uzem tražem ti gumicu. Malo nogu da. Dobro. Mislim gumicu za kosu. I ovako. I vežem. I vežem tu. Vežem. I ovako ovde. I ovo je ogledalo. I stala sam ovde i okrenula sam sa ono ušće. Dobro, moje ušće! A šta sam ti ja rekla? Rekla sam, nisam ćeca. Ne, ja sam ti onda rekla... I onda sam namerno vratila zavesno preruzna. I rekla, Djedomić, idem sad na sela. Rekla sam sela i rekla sam, ja ovo ne mogu. Ne mogu psihički, ne znam što da radim. Pa meni kaže, ne mogu se popim na sto. Ne moj pas bola isi sa te. I onda kad bi se popila na sto, onda sam krenula u djelstiju, razumeš? Kavrš? I dovela se, ono što... Pa da dovedi. Boga mi, ne znam što da kažem, ali... Ti sad za mene rekla sam. 20 ljudi je sredla iza mene! Za 20 ljudi je sredla iza mene! Ne znam kad 20 ljudi se opomilo, ko me ne znam. 20 idiot. Ne znam gde si ti bila, uopšte nisam. Ne znam od kada one ljude ujedinjuje zajedno sa idiotima. Ja sam bila, ja bila si bez dobro, sami prejte lažu prku. Ja ne mogu. Ja, mene sam zanim, ja sam bila pored tebe. Nisi ti idiot. Ona je rekla idiot, da pitamo ko igra iza mač. Ne, nema šta ja ne, da se pronađem. Ne, nego ne mogu da objašnjam ljudima 200 puta isto slađa. Ja sam ne rekla da voli sama ili sa slađom. Ja volim se. Ne, lepše mi je zanimljivo. Ne mogu, ne mogu. To je moja aura u tom trenutku. Žurka je moj izuni ventil. Jer ja ne mogu drugačije. E, dobro, ja sam na sceni tamo. I kogod stane pored mene, svi su... A ona kad je rekla... Tako da znate, slađo. Ja sledeći utorak igram tamo i ko stane... A šta ti rekla ispred kad smo ja? Svi su idioti. Čekaj, Marija, šta si rekla ispred kad smo ja i Maja si ispred? Šta si rekla ispred? Rekla... Hoće da se opere, hoće da se opere, nemoj da razumeš. Anđe, obi već ne... Daj naslov, naslov je da! Majo, Majo, ne znaš koliko ima Nemanja, ne vredi. Da. Ovo nešto sve se, sve se nešto guzi. Nešto sviđa. Pravim sad tu kao za dvoje. Jao, Bože. Bosa, gde ćeš bosa? Gle bosa. Tu kurat ću, gde ću? Joj. Zbronim se, čovječ, samo pije. Ne, rađi što mi šta ne. Neka rađaš takve stvari. Šta je? Lagan. Šta će ti tebi? Lagan. Ti pić u gremaku. Malo. Ti pio? Ja ti 100%. Pio i... Možda. Za mene ništa. Ne mogu, pijem samo vodku. Ej, jula lasta. Vodku. Vodnita. Da. Lijepo mama. I na tazu. Zadihala. Biće, a... Kako je bilo, ali znaš ti kako je bilo smiješno? A niste mi videli u garderobe. U garderobe ste trebali biti. Prvi put, ja sam flak. Čestitivam, tako. Vidi ovo.